To je za prosvetne radnike, bar one koji rade u gimnazijama, jedna novina, a po zakonu i po nekim tendencijama ministarstva smo u obavezi da sprovodimo preduzetništvo u školi. Kako je nama to bila jedna novina, pošto nismo srednja stručna škola, želeli smo da se kroz edukaciju upoznamo sa ciljevima preduzetništva i uopšte sa problemom održivog razvoja. Tim povodom smo i planirali u godišnjem planu rada škola jedan ovakav seminar i mogu vam reći da smo jako zadovoljni produktima obuke, uopšte samim predavačima. Imali smo predavače iz pravno-poslovne škole iz Niša, koja se već bavi tom problematikom već duži niz godina. Tako da smo jako zadovoljni svi, nekih 30 nastavnika je prošlo ovu obuku i nastavnika i stručnih saradnika i direktor je bio na obuci i možemo reći da smo prepoznali, uvideli značaj preduzetništva, uvideli kako to treba razvijati kod dece putem redovne nastave i kroz druge predmete i koji su to problemi održivog razvoja. I sami smo prošli kroz seminar celu tu proceduru uočavanja problema održivog razvoja, definisanja problema, zatim kako razvijati kompetencije za preduzetništvo kod učenika, kako prepoznati mogućnosti koje su u našem okruženju za nekakvo preduzetništvo i za održivi razvoj. Zatim smo se upoznali sa tim kako se radi biznis plan, koji su svi problemi oko izrade biznis plana, koje su nam veštine potrebne za tako nešto i na kraju kako se biznis plan i biznis ideja vrednuju. Prepoznali smo značaj ovoga jer u suštini smo i videli da mi na neki način i radimo i sprovodimo preduzetništvo, možda nismo bili svesni toga, ali u suštini puno projekata se radi u gimnaziji i sve bi to na kraju i moglo da se poveže sa preduzetništvom. Ja već mogu da najavim da ćemo sledećeg petka imati jedan projekat koji radimo sa učenicima o značaju zdrave ishrane, tako da je i to na neki način preduzetnička ideja gde smo uključili učenike, nastavnika, učenici rade projekat istraživački, imamo evaluaciju svega toga i želimo da prezentujemo našim đacima i da naravno na osnovu toga preduzmemo određene mere kako bi se način ishrane naših učenika unapredio.